Prova ya gane.
su taman? Kako, jesu, ova taman, kodno su na mene, ko krajine. Ava, dobro. Ava. Tamanke. Dobre. Jesu taman, Agani? Jesu ti taman? Taman, kodno su na mene merane, pa krajine. E, dobro. Ja sam se plašio da ti ne budu mali. Ja, vrlo ono tamane. Taman ti. Hvala ti, Bog ti se lapom platio tebe i svim ljudima koji ste mi pomogli. Ti su nama dolazio, ima 10 dana, te si me obišao, vidio si moju situaciju, mene, življenje, moje žene, mi bolesni, ostarali. Ono, ja sam dolazio kod svoje kuće, dobro mi je bilo. Kada ste mi vidi lekar od Bira, nijeste nešto imali neku, prema siromahu čovjeku, lijepo ste se ponašali, tvoj sin me darovao, sažalio me i dao mi je para, dosta, mene to mnogo spomoglo, nadam se još ovo par dana da proživim, eto, oko mladen vijeka, a uz vašu i pomoć, jer, eto, nemam, ništa nemam. Nemam drva, nema šporet, nemam kauča, ništa, jabuku sam pilio, nemam drva, struju dugujem, velike pare, primam nešto pomoći, a to mi bide za namiricu ne pun mjesec dana. Ti si veliku radost nama nanio danas i eto da nemam višu želju, radost nikakvu nego ova današnji dan što mi je radosan. Eto, mogu da se zahvalim tebe i svim ostalim ljudima na interesovanje, na pomaganje. Šta ti je s ovom jabukom što si osekao? Pa nemam drva, evo mjesec dana nemam drva, sečem to voće, tu jabuku sam osekao. Jest mi žao, bila li morao sam, sa svojim žanom se nije ništa pomiješalo. Eto, jednu sam osekao, pa i drugu sam osekao, pa eto to. Nalagamo jabuke, nema drveta, sirova jabuka, uš pore žene tamo, tiska u renu, ono, vala. Nemam ni špreti, ništa deta, ne te da goruj, gotovo. Kako se slažete, vas dvoje? Dobro, ali u pravnu kuću. A da Boga mi oboljeli. A mi dobro, Boga mi. Boga mi smo se tiče raz dvoje, no dušo obdiham. Oboljeli smo, ja sam oboljela mnogo, ja potrču tamo kao ja vrlo. Ja podrese kivu kocki, ona se obradio kod se dalje tovar kocki. Ova... U pravnu kuću u Hari kivu kocki se poznaje, a ne više. Mene danas puna kuća. Evo mi smo se danas potrudili, dobri ljudi koji daju meni novac na amanet. Eto ja sam danas uzeo namirnica, garderobe, ljudi mi donosu. Allah te sačuvao. Agane, šta bi bilo najpriče sad tebe da se pomogne? Najpriče su mi drva. Da mi je kroz sat posla da, mi, da imam drva, da kupim, bi mi kasno bila, a ne nadalje. Nemam dinara, nemam. Eto, opet. Molim tebe i sve ljude dobre volje da mi spomognu da bi i mogao malo drva ne baviti. Hvala tebe i svima hvala što ste ova donijeli namirnicu i garderobu i sve da Bog da da si zdravo, veselo ti i tvoje roblje. I evo taman mi ovo što si kupio, taman mi ova. A taman ti ta mantil? Taman mi mantil, evo kada se kruje na mene. U zdravlje da ga nosiš. Amin, ja da bi ti da si zdravo vesela. Ima tu još robe. Ima još tu robe, ima bluza, pa, ima svega. Za ljeto sam vam stavio, pa, vam odvojem dosta. Jeste li mali namirnica? Pa jesmo, pa malo i tu nama, tvoj sin dogano. Para te on uzao malo namirnice. Jesmo. Pa evo ja sam običao Aganu da ću doj da donese malo robe i tako. Pa da, pa priča Agan, ja jedba sam prije ni speklo ljep. Dva ljepa iz pekla, jutro sam je silparko vruće da su zaruče. A što jedva? Nemam drva, pravo da te, eme bi došli. A vi onu jabuku sečete pa nalažete? Pa sekli, yes, sekli jabuku pa ma pomalo parim u renu, pa da, neće dobro da ispeče ljepa kad nemam. Tvrdo nemanje. A kako si sa zdravljom? A da Boga mi više bona. Više bona, evo, nosim kesu od muke preko leđa. Ne mogu da idem peške, para da će Bog. Bihajala kod lekara da odem, no ne mogu da idem peške.
Agane, hajde, Allahe mare. Allahe mare, hajde vam put. Hvala. Hajde, pa nećemo te zaboraviti, doćemo ponovo. Pa, Bujro, opet, posetite me.